probali smo sve i svašta kao svi roditelji što probaju, dosta stvari je tu pomoglo, vežbala najviše, ali pre neka 3 meseca u jednoj grupi roditelja na Facebooku čuli smo za Carnosin Extra. Dosta smo se raspitivali o tome i čitali i uz neku konsultaciju s mužem i sa lekarkom u Carnomedu odlučili smo da probamo taj suplement za Mariju. Pritom najmlađa ćerka koja ima 4,5 godine još uvek ne govori kako bi trebalo za svoj uzrast. Nema nekih većih problema, ali je kod nje dijagnostifikovan ADHD, hiperkinetički poremećaj, onako dosta je jedno impulsivno i hiperaktivno dete sa nedostatkom pažnje i koncentracije, pa smo rešili da uvedemo i njoj taj suplement, da vidimo kako će na nju da utiče. Ono što se meni najviše svidelo, na čega su reagovale, je dobro spavanje. Marija je recimo godinama unazad, mogu reći slobodno da je to trajalo nekih 6 godina, imala taj noćni strah ili noćni teror, kako ga nazivaju, budila se uvek u određeno vreme sa vrištanjem i time je budila sve u kući, pa je onda malena verovatno od straha i neke imitacije krenula s njom zajedno da plače. To su bili trenuci kad mi nismo znali kako da je umirimo. Probuditi je nismo mogli, a neko tešenje i umirivanje nije bilo moguće jer prosto ona nije tu. To je nakon nedelju dana uzimanja Carnosina potpuno nestalo. To je nešto što bi mene začudilo da mi je neko drugi pričao. Znači, potpuno smo iskorenili taj noćni strah i kod malene noćno mokrenje. Ona nije mokrila u krevet, nego smo se mi budili naizmenično, vodili je. To sam negde po navici nastavila da radim, ali obično ništa ne bude i bude suva, tako da mogu slobodno reći da smo taj problem rešili. Sad, nakon 2,5 meseca uzimanja, ja sam kod Marije primetila usvajanje pojma broja. Učiteljica je počela da je hvali. Svaki dan dođem u školu, učiteljica ima nešto lepo da mi kaže. Marija dobija u specijalnoj školi u okviru svojih mogućnosti po individualiziranom programu. Ona dobija 5. Mislim, to je neki, nije 5 merilo, ali to je neki znak da se dete trudi da radi samo. Ona sama radi domaći. Usvojila je pojam broja do 3, a navodno računa i do 5. Sad koliko je to napamet, koliko je njeno stvarno znanje, to ćemo videti dalje. I čita jednostavne reči. Moje neko očekivanje, sad kad sam videla kako to ide, je da ona čita i piše do septembra, dok ne prođe neko izvesno vreme i stvarno idemo ka tome. Sa Marijom se dodatno ne radi, osim u školi što imaju logopede, defektologe i ostalo, ali dodatno van škole radim samo ja, kod kuće, koliko mogu da je uhvatim. Za domaći smo uvek morali dodatno se potrudimo da se ostavi crtani film, dođi Marija, pa to traje pola sata. To je isto nešto što sam primetila u poslednjih mesec dana. Recimo, Marija sama traži da uradi domaći. I ono što je meni najsimpatičnije kod svega ovoga, počela da ima smisla za humor. Ranije je govorila šta sam ja to sad rekla, smeje se, ali ne zna šta je rekla, a sad je već počela onako i jako je srećna zbog toga, vidim joj onaj neki skriveni osmeh, aha, sad sam nešto smešno rekla. To je isto neki znak da dete ipak razmišlja, jer neko ko ne može da nema smisla za humor je ipak nešto drugo. Sad, kod najmlađe ćerke, ona je neka naša nedoumica, mi ne znamo izvor tog nepričanja, dete je već veliko, sve razume, odavno sve razume, odavno radi sve radnje u kući, sama se oblači, sama se hrani, sama ide u kupatilo, sve to radi sama, ali prosto reči nije bilo. Bila je pre 3 meseca, pre nego što smo počeli da uzimamo Carnosin, bila je na nivou, tako neki, fond je bio negde oko 30 reči. Ona sad imenuje sve.
to nije reč koja je jasna, prozor ili vrata ili sve, ali daje neko svoje ime i to liči na pravu reč, ima značenje, fond reči se obogaćuje, sad imamo rečenicu od 3 reči, ne uvek, ali povezujemo. Naravno, radi se, ja uvek uključujem rad logopeda u sve, to je negde, nadam se, većem rezultatu ukoliko se radi. Hiperaktivnost se nije promenila, jer ona je takva, pa verovatno će takva uvek biti, pa ćemo je usmeravati kako budemo mogli. Tu imamo neke muke, ali nije toliko impulsivna. Ona je znala meni na autobuskom stajalištu da se baci, nije toliko impulsivna. Sad ja ne znam koliko mogu da povežem to i sa suplementom i sa mojim načinom vaspitanja, ali prosto gubi se to negde. Dete malo brže sazreva nego što sam ja očekivala kada sam dobila dijagnozu. Jer kada sam dobila dijagnozu, ja sam mislila ovo će da traje baš. Malo brže sazreva, hvata te neke svoje reči, ponaša se lepše u društvu male dece. Tu je bilo onako uvek kao ja ću da budem glavna, ja sam velika, ja pomaže ona dosta deci, ali i ističe sebe, sad se malo bolje slaže, čini mi se lepše igra i počela je da crta. I to povezujem sa suplementom, jer to su prosto stvari koje su se dešavale baš od tog trenutka uzimanja, pa sad niz tih stvari koje prosto ne mogu da kažem da su slučajne. To je neko moje iskustvo. Ja bih volela da i mi odrasli možemo da pijemo karnozin. Čula sam i pročitala sam da obnavlja svaku ćeliju, volela bi da budemo malo mlađi, da se i mi opustimo uz ovu našu decu, treba puno truda, ali oni su sad najvažniji.